tuk sa tri najbitnija bića u mom životu, bukvalno. Ovo su moje sestre i moja kuća. Od koga je? Pa od mojih, verovatno. Ne, ima nikakvu poruku, ne? Ne, ništa. Ma nema, ne bi stavila u jastu silu. Nije. Ovo mi je bukvalno najlepši poklon od svih stvari koje sam dobila za 4 mjeseca, zato što ovo mi je najbitnije na svijetu, ove osobe ovde. I hoću da im čestitam novu godinu napred i da im se zahvalim za onaj video juče i da čestitam moje tetki što je trudna, znam da dugo to žela. Čestitam ti, želim ti sve najbolje, volim vas najviše i ovo će biti pored mene do kraja, tako da hvala puno.